I gde se bre ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecraft multiplayera. Ovoga puta igram sa jednim mojim prijateljem, tako da unmutovat ću ga i pričat ćemo preko Discorda, da, ako vas to zanima, ne preko Skype-a. Vratio sam se. Vratio sam se, samo da znaš. Dobro, čuo sam te. Dobro, nego ti kažem 2 puta, za slučaj da me nisi čuo. Šta bi onda radili? Onda bi eksplodirali. Inače, da, ja sam slučajem nekim prepucao liginju. Nemoj da ubijaš lignje. Zašto? Pa od lignje ne dobijaš hranu, samo dobijaš crnu boju. A šta će ti crna boja? Pa ako budeš nešto farbu. Lignja. Dobro, ajde ubi Evo. lignje onda. Vidiš, nisam se setio, možda će nam trebati za neke skulpture od vune na serveru. Znaš. Da. To ti govorim. Da. Inače, sad će da padne vrak. Vidim. Dakle, ja idem u rudnik. Nemoj unutra, nemoj ni u rudnik. Znaš što? Šta? Ajde da ubijemo malo mobove jer nam treba. Šta nam treba? Pa treba nam stvari od mobova. Pa šta od njih dobiješ mjesa? Pa ako uzmeš koske onda napraviš bone meal i onda možemo da napravimo leba. A ako ubiješ pauke onda možemo da napravimo novcati luk za tebe. Shvataš? Zato se vraćaju ovdje na površinu. Ja sad sam, ako nađem, sam da iskopam 3 kamen, da se napravim poslije malo pickaxe. Jak. Idem. Gdje se taj put? Aha, vamo i vamo. Trebate vi napraviti s baklama put, jel teško je zapamtiti? Da, ima već, napravio sam put od baklji malo. Da znaš, ostavio sam sve stvari u chest, imam samo sword kod sebe. Ostavi i ti sve stvari u chest, samo sword ostavi kod sebe. Kao što vidiš, dobio sam glowstone i redstone od Witcha, možeš da vidiš posle u videu. Na mom kanalu je. Ti sad snimaš. A? Ti sad snimaš. Ne snimam, nego ti kažem posle, u prošlom videu koji sam snimio. Sada ne snimam. What? Koda si ti? Aha. Zablokirao sam drtom. Stani, dirt neka bude ovdje. Spider taman za luk. Ako dobijemo 3 od jednog spidera onda će biti ekstra. Si ti dobio string? Jednu sam dobio. Jednu? Gde baci mi je? Ne, znam ja. Jesi dobio? Nisam. Nisam ni ja. Znači za sad imamo samo jedan string. A pazi! Ja ću skeletona riješiti. Ok, ja rešavam creepera. Jedno srce. Pa 0 srca. Slušaj, brzo sad idi po swordove. Jer imamo samo swordove. To i to. Gdje imam sword? Ja sam našao svoj sword. Evo ga, našao sam ja svoj. Fuck you skeleton, ti si me ubio. Mene je ubio creeper. Mene je skeli. Fuck you Piš da creeperu. si pao visokog Fuck you mjesta. creeperu. Fuck you creeperu. Sada, gdje klik? Đubre. Imam 4 ribe. Još jednu ako se vrijedi pa punjata. Gledao sam taman na tvom kanalu nešto. A šta? Pa moj Lego svijet, taman sam počeo da gledam i onda mi je reklo, server ti se učitao. A pa to ti je jako star video. Ne znam, nisam gledao, samo sam gledao najprvi video koji sam vidio da je na tvom kanalu.
Uglavnom, imam jedan string, uglavnom. Niko, ti su meni strijele. Nemam strijele. Ja imam strele, To sam imao. dođi. A, pa daj mi, vrati mi. Evo ti, 8 strela imam. Ja ću skoro crći. Ja ne smijem na skeleton, ja sam skoro mrtav. Ja isam mrzim, brate. Ovdje malo baguje, jel da? Meni ne baguje. A dobro, meni je pun internet, sad- tebi je 2 crtke, vidiš na tab. Pritisni tab dugme. Jo, neću ovu jesti. Ja, napunja. Ne. Evo ti jedi. Neću, nisam nubara. Znam što ovo radi. Jo, aha. Isto to smo uradili u prošlom videu koji je bio koraptovan. Mogu da ti pošaljem linkom do duše. Možeš da čuješ samo audio i zvuk do duše. Jer nema slike, zato je koraptan. Imam pola srca. Imam pola srca. A? Holy! Negalan. Mm. Okupi mi stvari. Stani, ko je crko? Pogledaj malo bolje Ja. ko je crko sve. Ja Obje i smo ti. crkli. Obje smo crkli u isto vreme. I obje smo crkli od istog creepera, ja mislim. Mhm. Eksplodira mi još jedan creeper. Doduše mi nije uradio toliko puno damage-a. Ja sam uzeo tvoj sword, ako si ti imao sword. A Sani, gdje je string? Gdje je string? Ne znam. Nije, izgubili smo sve. A? Sani, Eksplodiralo. izgubili smo string. Da, valjda eksplodiralo od creepera. Vidi, kako mrzim creepere. Uš, ti tamo. Našao sam pauka taman. Našao sam pauku tamo. Gdje isključite eko, molim te ako možeš. Lijeko. Ko te sad zove? Niko. Stani, je mene onda zove. A ne, crčiću. Ja te branim. O, zombi su ovdje hakeri. Jedite ovo. Uš. Ima tu i spajdera, bukvalno. Biže mene. Hakeri. Ne možeš ih udariti, a da te ne hituju. To je znači nemoguće. Koga? Nemoguće. Pa nemoguće udariti zombija ili nekoga da te oni ne hituju. Što je nemoguće. bukvalno. Moguće, Gdje mi moguće, sad sword? moguće. Moguće, ali moraš Ja, da ali budeš ja- profesionalac. A gdje mi je sword, brate, gdje su oni njega? Ja bježim bukvalno od pauka. Ali od pauka, znači... String! 2 stringa sam uzeo. Vidio sam. Dum. Ja ga double click... O, iron! Daj, brzo dok me ne ubije. Dobro. Ajde, još jedan paučić. Treba nam još jedan string. To od skeletona nema šanse da više sad mene skeleton vija i puca. A imam 4 srca freaking. Ja ubijam creepera. Koji je ubio Imam mene. 2,5 srca. Fuck, i ja ubijam creepera. Fuck, nemam sword više. Poko ti je. Da. Ja ne znam da sam ja crku beše. R.I.P swords. Rip sword. A? Rip Rip sword. swords. A stani, da sam ja crku bio? Pa nisam ja bio tamo gdje si ti. Crko. Pa da ja Negdje ne beše pogledam. gdje si ubio. Beše negdje gdje si creepera ubio. Stani, našao sam 2 spajdera i to tačno kada nemam sword. Kada sam imao sword i sve ostalo, nemao nigde spajdera. Sad kada ih dođem sa pickaxom ubić.
Uzeo sam pikeks iz baze. Evo ja sam našao sam ja te i ubio me skeleton. Fuck you, Skelly. Uvijek sam te mrzeo. Nemoj se stone pickom da ih ubijaš. Uzeo sam ti ja tvoj stone pick. Ne, ja nisam imao stone, to je bio wooden. Pardon, wooden, da, wooden. Ja stone. Gdje ti je string? Gdje su ti stringovi? Imam 2 stringa. Pa kažem ti da sam poginuo. Pa uzmi string, ako nađeš. Pronašao sam da sam poginuo. Uzmi stringove i brzo Uzeo u sam bazu. stringove. Da brzo u bazu. Imaš onih 8 metala? U bazi. Čega 8? Ima 8 metala u bazi. Jel ih vidiš? Metala. Da. Ne vidim. U čestu. Nema ih. Kako bre? 8 metala nema. Koji je uz 8 metala onda? Imao sam 8 metala u čestu. Daj mi string. Stani, ja ću napraviti, daj ti meni. Daj ti meni. Ti meni, ja sam prvi napravio. Šta je da ti Pa mi radim? jedan string, daj. Daj mi. Čekaj, daj ti meni. Daj ti meni. Daj ti meni. Ja ne mogu, pagala mi te statu. Pa šta da ti radim onda? Pritisni je samo i prevuci ispred tebe. Pa ne mogu, kako da klikam kad mi ne radi tastatura. Pa onda je uključi ponovo. Pa daj mi string da ja mogu na brzaka napraviti. Valjda ima još neki spider napolju. Našao sam tvoj prošli wooden pick. Sad imam stone. Sad imam stone. Sad... Bukvalno mi ne radi. Oh god damn it, ja ću da crknem. Crkni. Ko kaže. Možeš crkni. Daj. Koliko ti stringa treba? Stani, evo, Jedan. stani, dođi. Tu crknem. Stani, čekaj. Daj. Evo sam ja. Stani, evo ti jedan ceo bow. Skoro ceo bow. I koliko ti stringa treba beše? Jedan. Evo ti string. Aj tako. A sad će mi jedan skoro cijeli bow. Pa da vidiš da li možeš Ama- nekako da ga upgradeaš, nemam pojma ni ja. Idem da se samo ubijem. Stani, uzet ću još jedan dirt iz chesta da... Inače, ovo mi je Evo ga. iz jedne epizode ove igre s vlog kad sam ubio Endermana. Samo da znaš. Ja sam napravio totalno novi. Evo 2 strele. Malo da pustim stvari. Dobar dan, zombi. Pusti ga prvo da me ubije. Ne, mene! Oj, đubre. Navijajte, stani, mene se navijaj pa ću tebe. Pa ne možeš, znaš šta je fazon, isključio sam PvP. Ne, evo tebe će vijat. Evo me.
Donald Trump ide na predsjedništvo. Super. OMG, Donald Trump, ne! Donald Trump. O moj Bože. Šta mi dovodiš ove likove ovdje? Brate, likovi i dalje stoje ispred zida. Bukvalno, tebe jure. I ja ih sad samo hitujem. Lol. Dobar dan. Ima moj prozor. Stani, da li ja imam nešto u pećnici ovdje? Ne vjerujem. Ja mislim da imamo nešto u pećnici. A nemamo ništa. Je li još nešto? A Sugar cane nam je porasao. Onda ga ubi. Čuješ, onda ga ubi. A ubijam ga. Ja idem. Našao sam još jednog spajdera, našao sam još jednog spajdera. Spajderu, gdje si pošao? Ne, moj spajder. Zalagalo. Zalagalo. O moj Bože. Crkni. Yes. Ja mislim da ima još jedan string u chestu. Dobio sam 2 stringa od ovog spajdera, možemo da napravimo još jedan bow. Sekund, gledam nešto. A 43, znači 43 bloka dole, znači treba... A ne, nije. O ne. Slušaj, zatvori prozore na kući. Pa ne, tražim ruda, moram ti zatvori, ima samo jedan prozor. Da. Jedan blok Evo ga. drta mi je bio nevidljiv. Zato sam rekao zatvori sve prozore. Ali meni ne vidi dan. Da, sad sam ga slomio i sad se vidi, vidi kao običan dirt blok. Ali nekog irona sam sad našao. Skupio sam ti 10 irona, 9 irona. Slušaj, dolazim kod tebe. U rudnik. Nemoj sam da upadneš u rupu koju sam napravio. Tu sam dole. Nemoj da padaš. Stani, gdje si ti? Dole, vidiš mine. Gledaj dole. Ne vidim ti ja ni jedan nikakav. Onda traži malu rupicu. Stani na tab. Jel shiftaš? Znači rupu. Tražim. Na kojoj strani, Tamo kod vode. na kojoj strani Vode rudnika je. je rupa? Mislim da je kod vode. Kod vode? Dobro. Mislim. Stani, uzet ću koul odavde prvo. Jel imaš stikove? Stikove, da, 2 stika. Super, ja imam 8 koula. Kad dođem kod tebe, onda mi daj 2 stika da napravim 8 baklji. Ja pokušavam, ovdje nemaš ništa. Brate, tu, zašto tu, uvek tu, kada... tu, blizu. Aha, vidio sam ti malo od name taga. Skačem. Da, vidim ti I name tag. pokušam malo pokušam. Stani, jel blizu vode ili... Mislim da je blizu vode. Aha, dobro. Jer sad sam bio dole i nema ništa. Dole, sišao sam uz vodu. Kako ćeš se sad popeti? Nemoj da pada. Neću, kako Ajde će... padni, uhvatit ću te. Uhvatit ću te. Neću! Imam otprilike 8 srca. Punih. Ajde padni, uhvatit ću te. Slušaj. Stiže narudžbina od 8 koula. Vidi ovo narudžba. Dobro, ne znam.
Stani, jel imaš 3 irona? Koje li ima 3 irona? Pa ti. Pa imam 9 irona. A? Imam 9 irona. Ajde probi popni se gore. Zapravo E, sad nemoj da se penješ gore, nemoj. Postoji pas dole. Tražim još par irona da mogu da uzmem koficu. Evo, našao sam. Da, možeš vodom se spustiti dole. I usput napravi ono gdje se piše kao ime. Možeš nešto napisati, ona tabla mala, znaš. Name tag, ne mogu da napravim. Kako, nemaš Oj drveta. Bože, zašto me svako smara tačno kad snimam? Tačno kad Bukvalno me snimaš? sad neko zove na Discordu i to tačno kad snimam. Znači snimaš. Ko kaže da snimam? Rekao si tačno kad snimaš. Ko kaže da snimam? Ja ne snimam. A ne, sam ti sad rekao tačno kad snimam. Ne snimam. Napravim name tag, bit trebat će nam. Ali nemam name tag, ne može da se napravi, može samo da se dobije iz chestova. Ne ovaj. Joj, ono na kojem se piše ona tabla. Sign. A ona tablica na Da, kojem se piše. tabla ona, znam, sign. Ponosi svo drvo sunce ti. Rekao sam ti ostavi malo drveta u chestu ako ideš onda. Nisi rekao. Jesam. Nisi. Jel mogu da snimam ovo jer mi treba jedna epizoda za YouTube? Ne, Što? eto. Čim završiš sada sa ovim, kada izađeš sa servera onda ću da snimam sam, samo da znaš. Dobro. Pa ćeš verovatno vidjeti neke promjene kad sljedeći... Ko je postavio sve ove plenkove na polju? Ne znam. Znam da si ti. Koje plenkove? Ne znam ti ja što su plenkovi. Daske. Aha, to, kad sam ježao od zombija. O, našao sam brate. redstone, a nisam ga ni primijetio. Smariju me na Ponesi Discordu. mi... Smariju me na Čuješ, Discordu, ne znaš uzmite koliko daske, upravo. uzmite daske i napravi taj za pisanje i još k tome mi donesi kameni pikeks. Radim na svemu tome. Već imam kameni pikeks, ja mislim. Da, već imam kameni pik. Dum. Ja pečem iron. Dobro, meni treba hrana. Nekako sam... Nemam ja. Brzo dođi vamo. Evo, Možete sam. ostavljam sve u chestu, dolazim kod tebe, imam koficu vode. Slušaj, imam A koficu... jel imaš za pisanje? Imam sajn, imam. Pusti kofu vode i... To jest prvo mi baci sign. Prvo mi baci sign, pa pusti kofu vode. Daj, Čekaj. sign mi daj. Evo ti sajn. I sada evo ja se spuštam, Tako. ja se spuštam niz vodu. Evo ga. Sve je podraženo. Tako. Evo ga, odradili smo. Evo ti stone pick. Ti si ga dobio. Vidio. Daj meni. Eto. Daj mi 3 irona. Napravit ću. Sekund, napravit ću tu da se neko ne bi ugušio, pošto znaš da se dugo treba vodom putovati do gore. A vidi, sad se ne smetao. Stani. Vrati se dole.
Stani, trebam ovo iskopat. Vrati se doli, imam sign. O mi Bože. Aha, sign imaš. Da. Postavi. Ako Sve ideš, negdje tu, ako ideš sign. odmah ovako, gore, gore. A ima i tu špiljica. I na primjer, O, špiljica. malo te slomi sign. Kako da ga slomim. Evo sad ću. Ja ne mogu da verujem šta smo mi sad uradili. Da, bugo. Evo još Irona. Daj, slomi sign, please. Hoće napolje. Ja ne verujem šta smo mi uradili. Samo sekund. Šta baba? Dobro, brzo ću. Ajde. Evo. Stani, gdje? Ja sam sajn, ja sam zaboravio. Ne znam s koje sam strane došao. O moj Bože. S te strane. Crknut ću ti sa koficom i 3 irona. Ako ne slomiš sign uskoro. Sam slomio. Dobar dan. A Dobar stani, dan. za šta ti je trebala mama? Dobar dan, a za šta ti je trebala mama? Ne mama, nego baba. Kaže da će mama brzo doći, pa moram brzo jest. Aha. A šta će biti ako mama dođe, a ti ne jedeš? Ubite me. Što? Imam još 8 irona. Imam 3 irona. I pokušavam da stignem do gore. Što ne naučem. Sada ću ja napraviti put prema gore. Crko. Ja ću napraviti put prema dole. Dobro. Napravit ću put jednostavno. Čekaj, vraćam se dole kod tebe. Dobar dan. Kad se vratiš gore moraš vidjeti jedan sign. Dobar dan. Hvala ti na stvarima. Sad se vraćam gore. Imaš tu put. Znam. Uđi tam, tu negdje. Vum. Stepenice, znači. Imaš tamo stepenice. Ma neka bre. Sad imam vazduh i onda brzo uđem ovamo. I onda ovdje uzmem malo vazduha. A ne mogu. Brzo malo vazduha. Onda ovdje uzmem malo vazduha. Haj! Dobar dan. Haj! Puknut će mi pikeks bukvalno. Bukvalno. Pojeda. Znači, ovako ćemo. Tu trebaš postaviti sign. Tu. Šta tu? Ništa. Daj, makni se. Da ja. Ne! Vrati rupa Tu. sign! Ne! Rupa sign. Brate, sign na kojem piše rupa. Ajde brzo, stavi vodu. De, neću. Stavi tu. Evo ti, ajde. Napravi sve. Idem. Tako lijepo. Sad tu ne ide, tu imaš stepenice prema dole, ako ti se ide stepenicama. Dobro. Stani, uđi u moj server.
I uđi u admine, molim te. Važi? Alright. Da, Vasa je tu zato. Da, sad ću da mu pišem. Ajde. Inače, izvinite zbog malog prekida, ali morali smo čisto da se sredimo. Sada samo čekamo Vasu. Anđo, dođi kod one rupe, pa znaš šta piše. Stani. Zašto stani. Zato što pravimo Infinite Water Source upravo. Misliš beskonačno vode? Ima jedno jezerce tu napolje. Jel imaš pik? Nemam pik. Jel imaš stikova? Nemam veze, našao sam stikova. Lovo, 3, 2, spreman! Šta? Sad ti pokažem još. Iron pik si uzeo. Da, Iron pik i Iron mač. Zašto Vasa ne želi ući? Vaso si ušao? Vaso? Ja ne znam Brzo dođi do one rupe. Stani, pravim Infinite Water Source zbog nečega. I vidjet ćeš zbog čega. I treba će nam puno drveta. Idi skupljaj drva. Ja sam dodam po Iron. Samo idi skupljaj drva. Ne, ali po Iron da dobijem... Poslušaj mi i skupljaj drva. Evo, sam dobijem po Iron, evo što sam po Irone. Zašto? Treba će nam puno drveta. Ja vjerujem mi da se bacimo odove, bilo bi ti mnogo lakše. Pa šta ću kada ne želim da platim za server? Ja idem gore. Kako se ovim stepenicima lakše služiti? Ljudi, meni puno laguje net, zato što skidam CSGO, pa... Pa pauziraj ga časkom. Šta ti fali? Evo, pauzi. Oj bože, ovo je njeverica. Evo, Meni ne baguje uopće kad skidam neku igricu. Ni meni. Brate, svo četvoro imamo pun internet upravo. Nikome ne bi trebalo da laguje. Vaso? Slušaj me, skupljaj drva. čekaj. Idem Vasi napraviti Iron X. Nemojmo napraviti Iron X, napravimo Stone X. Jer imamo premalo irona, a treba nam za armor. Ja imam 6 Irona. Stavio sam ti u chest. Dobro. Vasko, gdje si? Čekaj, ne. Evo ti Vasko, štitim to je zombija. Ja mislim da sam ja nakupio upravo dovoljno drva. Pa... Treba nam hrane. Čuješ? Treba nam hrane. Čekaj, sad ću da idem da pecam ribu. Samo da namestim ovo. Upecaj nam kojeg ljutog sarana. Sam se, nema ljuti, ne postoji ljuti saran bukvalno, ja sam izmislio. A neka nema veze, valjda će uskoro da mi se instalira, pa... Ja sam slučajno napravio 2 kofice, a htio sam da napravim makaze.
Evo, ubijaju me zombi. Evo, tu si ti crnjađe ubio. Ako ti je trebalo dosta drva, onda ti je 3 ili 2 steka dovoljno. Ko je postavio neprilagodan sign? Ja nisam. Neka idem ja u single player. To je Idem u single dovoljno player. stvar. Preći Zašto? ću single player. Moj Bože, brate. Ne znaš sada koliko mi smetaju tvoje stepenice. Pa i stepenicama lakše je. Brzo ćeš doći, a i... Mislim ću vam reći na koliko mi je CSGO. Na 29%. Dobro, i šta mi da ti radimo? Pa ništa. Crnjađo, pa da se te popneš. Jesi ti to razrušio moje stepenice? Sani, čekaj. Sjajno. Bum. Dan. Molim te, popuni te tvoje stepenice. Ne sad ću. Jer mi smetaju tako prazne. Jer kada pravim ovaj water elevator sa sajnovima i vodom, mnogo brže ide. Zato sam pravio infinite water source. Ne radiš, oni neki Ništa ću dio. malo da... Ja ću malo da gradim u single playeru. Tako da... Dobro, dobro. Doviđenja. Tako da doviđenja. Vidimo se u sljedećem Pokušavam životu. What the fuck, nestaje voda. Ljudi, skoro ću morati da restartujem server. Dobro, ali nestala je voda. Gdje pomozi, nestala je voda. Stani, ja se vraćam sa vodom opet. Neko je zakrpio... Ja nemam pikeksa, neko je zakrpio pod. A pa, lupaj rukama. Pa lupam rukama. Raznesi ruke te. A, moj Bože. Stigo. Si pao. Ruku sam imao skroz na sredini hotbara i dok sam ja scrollovo, ja sam pao. I nisam stigao da postavim vodu. A, brate. Brate, šta me ubija? Pa, možda si se uvutio. A. Freaking. A, zašto si to napravio? Zašto sam šta napravio? A ono što si napravio, da si napravio. Sani na... čekaj. Čekaj, uklanjam vodu, čekaj. Uhvatilo nas je, super. Bukvalno sam na jednom srcetu. Ne, fuck. A, Ne. kako si, ja sam sad na pola srca. Sorry, ali ja moram ovo da radim. Da bi se izvukao. Šta? Morat ću ti uništiti cijelu vodu. Ne. Šalim se, sam ću jedan dio uništiti, šam te neću ni taj dio. Izvukati se sa pola srca. Vraćam ti iteme kim dođe. Evo, došao sam. Dođi vamo. Došao Ko sam. će dođi vamo odmah. Brzo vamo, u stranu. Stani. Bum. Evo. Ko si sve? Imam baklje i to meso i to.
Vrati mi kofice i sajnove. To je to. Nemam kofice ni sajnove. Nemam ni kofice ni sajnove. Ma, uzo sam ih, dole su bili. A ko se tu čuje u pozadini? Meni. To ja nisam. Ja sam na pola srca. Meni se čuju roditelji. Aha, dobro. Sani, ti si još uvijek u kalu, Vaso. Jesam, Torč. jesam. Aha, ja sam mislio da nisi. Ja ću na Roknemo prebuditi. vodu ovdje. Ja sam u zašto? single playeru. Konju! Šta sam uradio? Oj, ti si vodu prosto mrš. Ako uradim ovo. Morao da to napraviš. Uf. Čuti, makar imam baklje Da ću doći. zbog vazduha. Pa nije loše. Ima par vještica, neki, ali nije tako, Ne. nije loše, dobro je. A moj bože, ovo će biti najdosadniji video ikad. Nije loše. O moj bože, sad sam tak skonto da će ovo biti najdosadniji video ikad. Zbog ovoga. Tačno zbog ovoga. Lakši ti je način da idemo stepenicama. Da. Pusti ti elevator. Postavi ti do ovdje. Se možemo spuštati, postavi do ovdje vodu. Se možemo spuštati, ja ću ti dok napravi stepenice da možemo... Samo otpuši stepenici i zapuši vodu. Ne, vodu ćemo za spuštanje. Znam šta ćemo da uradimo, Zato ti kažem, za sada samo uradi ovo što sam ti rekao. Ja sam majstor stepenica. Si uradio ovo ovako kao što sam ti rekao? Radim još stepenice. I si zapušio vodu? Kako misliš da pušio vodu? Pa da ne stane. Ne, Pa zapuši je. zašto? Zato. Ne. Moj plan je moj plan. Tvoj je propao, sad je moj na redu. Ne, slušaj, zapuši vodu i samo ću dole da stavim pressure plate-ove da voda ne može da uđe. Shvataš? I onda samo Kako ću? skočimo Onda neće dole u biti. vodu i ne dobijemo damage i onda se vraćamo gore stepenicama. Shvataš? Znači tako, aha. Znači tako! Da. Ne! Aaaa! To sam ja! Ja sam sad isto pao. Pa vrati se gore šta da ti radim. Stani, padam i ja, jer ja moram da padnem. O mi bože, vrati mi moje iteme isto. Sad ću ti dam. Ja sam skroz dole, vrati mi moje iteme. Sad ću doći. Imam stepenice, ja sam ih nekako napravio, samo moram još do dole. Ovako. Samo mi daj sve iteme. Sada napravim još Nisam ni stepenice napravio. Stani, daj mi sve moje iteme. A daj mi koficu vode. Daj, mora da imaš jednu koficu vode. Nemam koficu vode, imam te dvije, ali nemam koficu vode. Ej brej. Stani, ali makar se radim stepenice. Dobro, ajde. Uradi stepenice da se mogu popniti gore. Morat ću malo. Morat ćeš se malo stršiš. Bum, evo ga. A makri se. I ovako ideš tuda, malo zeznut put.
Da. O moj Bože, šta si ti napravio? Stani, ovuda ili? Stani, ne. Da. Ovuda. Moj Bože, šta si ti napravio? Ovo ti je lavirint. A nije zato što još nisam uništio one dijelove stepenice što smo imali, zato sam iskoristio te dijelove. I sada imamo lavirint. Ne, trebao sam da uzmem tu vodu u koficu. Pusti me ovo da uzmem u koficu. Ok, sad uništi sve ostale vode. Ne, nisam stigla. Sviđa mi se naše mišljenje. Ne! Onako samo konju. denied, bitch! Nemo. Ja i dalje ne mogu da verujem. Ti da ćeš... O ne! Stani, čekaj me. Nemoj da ideš van stepenica. Ne, što si uzeo dirt? Ja idem stepenicama. Slušaj, dođi vrati dirt. Nisam uzeo. A vidi jesam... O Ne moj mogu. Bože, ubit će me zbog tebe. Koji šljivi. Bitno da sam ja pokupio sve stvari. Evo, postavio sam, dođi dole. Postavio sam onaj tvoj plan. Slobodno dođi dole i ubi se. Šalim se, postavio sam sve što si ti rekao. Koji je tvoj pickaxe? Onaj istrošeni ili onaj istrošeni? Šta? Koji je tvoj, manje ili više istrošeni? Stani, Daj, rezaprekni. stani, moram ponovo da resetujem server. Misliš renew? Da ga renewujem. Samo da mi se učita. Stani sekundu, samo, molim te. Dobro, stojim na nogama. Ne daš mi da sjednem. Stani, renew time. A ja ne mogu vjerovati kak smo glupi da padnemo. Da. Ja stvarno ne mogu verovat. Nije. Ništa ljudi, to bi bilo to od ovoga snimanja i vidimo se u sljedećem. Pozdrav!